najzad. Evo nas u Segedinu, idem sada ka centru. Inače, ovo mi je prvi put da idem u Segedin i šta je znam, nadam se da će mi se svidjeti ovo mesto. Dobro je što ima biciklističkih staza, tako da ne predstavlja nikakav problem ići ovamo kako danju, tako i noću. Pa ništa, sad će reklame. Da ima malo više vremena, obišao bih sve, ali dobro, dolazit ću ja ovamo, tako da oduševljen sam. Inače nisam imao nikakvih problema prilikom vožnje. Ne mogu da verujem da mi je Segedin tako blizu, dakle od Kikinde do Segedina preko Vrbice ima 60 km. Tako da ne moram više da idem na Đalu. Eto, videli ste šta ima u Segedinu, dakle, lepo ćete se provesti kada budete došli ovde. Samo šteta što nemam baš vremena da obiđem sve, ali dobro i ovo što sam obišao. Oduševljen sa Segedinom i tako da ću ja gledati da dolazim ovamo malo češće. Nisam se uopšte umorio, dakle, bicikl me lepo služio. Nažalost, išao sam preko Vrbice onim letnjim putem i tu se najviše umorim, ali dobro. Važno da sam se ja lepo proveo i tako da sad ćeš malo reklame, pa polako kući. Da, eto, videli ste šta sve ima u Segedinu, ima i toga.
Ali boga mi, ugrijalo danas 47, ovdje na otvorenom, pakao pravi. Trenutno se nalazim u Vrbici, ostalo mi još nekih 25 km do Kikinde. Ja dočekam da dođem kući. Ova deonica od Banackog Aranđelova pa do mosta 9 Grla, tu se umorim, ili bolje da kažem tu se raspadnem, ali šta da radim, ako idem preko Crne Bare i tamo je isto katastrofa, izdržat ću ja ovo, nema predaje. Uglavnom ne kukam, bilo je lijepo, samo eto da sam imao malo više vremena, ostao bi. Uglavnom, danas je bio lep trening. Eto, od Kikinde do Segedina, kada se ide ovim letnjim putem, ima 60 km od table do table. Tako da stvarno ne mogu da verujem da nam je tako blizu Segedin, a pogotovo granica. Trenutno oskudevam sa vodom, dakle malo se kvasim, malo pijem i tako.